Opet pilići, pa zar još uvek ne spavaš? Sada će tebe tvoja mamica da uspava. Treba mi pomoć. Šta je sad bilo? Treba da uspavamo dete. Zar već? Da. Evo me, stižem. Mama voli bebu, najviše na svetu, najviše na svetu. Mama voli bebu. Tata voli bebu, najviše na svetu, najviše na svetu. Tata voli bebu. Mamina si duša i mamino zlato, najviše na svetu te mama voli zato. Tata voli bebu, najviše na svetu, najviše na svetu. Tata voli bebu. Šta me gledaš? Gasi svetlo.